da se obrati, ne znam kome. Čeri. Dobro. Slađo! Ajde, Slađo! Okej. Hoće Stanislav se obrati čerki. Htio bi se obratiti Vanesi da više ne sada nikakve statuse, da se ne objavljuje za nikakve bilo koje novine. Ona je moja obitelj. Znači, ja imam 36 godina, ja znam šta radim, šta sam napravio, iza svojih postupaka stojim i šta trebam popraviti, to ću popraviti. Samo toliko. Misliš vezano za Maju ili uopšte što tiče realitija? Uopšte bilo svega i u vezi Maje. Znači, meni Maja nije ništa loše napravila, ali njima da bi oni bilo šta o njoj pričali. Kao što njezini roditelji nisu meni loše pričali, tako da nema potrebe da oni uopće iznose bilo koje loše stvari o njoj. Mm-hmm. To je onaj moj izbor i ja ću odlučiti kako šta. Rekao sam stvari koje sam loše napravio, da to ću popraviti, to je to. Znači, ostaješ pri tome da nema seksa? Seksa nema do kraja, to. To je za toga stojim i to tako će biti do kraja. Eto, želim ovim putem i Majdi izjaviti saučešće. Neće, ja mislim, neće biti lako. Ja mislim da je ovo i više nego korektno. Jer ja sam s tvoje strane, slušala... Maju, posebno. Kako? I s tvoje strane posebno. Naravno, mislim, ja ovdje da trpim, evo sad ću ti kažem, ja se sve vrijeme suzdržavam, ne mogu da čutim, to je jače od mene. Ja smatram... Tebi će to izaći na dugi neki deo. Pa vidi, Milane, ti mene poslušaj, stvarno ne mogu da čutim. Ja nisam dužna... E to, oral može. Ja nisam dužna da slušam poniženja od strane nekoga tamo, moja porodica nikoga ne vređa. Naprotiv, priča sve najlepše. To da li sam imala prošlost ovakvu, onakvu, mislim, ne razumem. Ja sam njegov izbor, on nije klinac. Prema tome... Znači, istina je, Majo, ono što sam te prvo pitao, pa si izbjegla odgovor, a vidio sam ti očima, smatraš da si ponižena danas u pismu? Da. Da. Dobro. I to je jako ružno. Iskreno ti kažem, nego sam kulturna i zbog njega sam dozirana. Prema tome, rekla sam mu sad što imam. Mislim da, stvarno, nisam ja... zaslužila to ničim. Šta sam ja njemu loše napravila u životu? Šta? Što imam prošlost? Wow! Svi smo ovdje došli iz Bečkog dvora. Svako ima prošlost. Svako ima prošlost. Jel došlo, na primjer... Svako imaš i ti prošlost. Možda su mogli Takija da pozovu za neki komentar pa da kaže ne znam ja šta. Pa nije. Jer vidi da se ovaj dečko prema meni lepo ponaša. Kao što se ja ponašam prema njemu. Dobro, a to da li je možda neko ljubomoran... Samo kulturan, fin. Da li je možda neko ljubomoran ili su to neke stari neračišćeni odnosi, mene ne interesuje. Neću ja da dozvolim da mene neko vređa. Izvini, ali ja moram da branim ja sebe. Ja znam otprilike o čemu se radi, samo zato o tome ne želim i želim da se to zaustavi, da stane s tim istorijima, sa izjavama za novine, bilo čime. Ja znam koju sam ja jednu grešku napravio i to je to. Dobro je, ljudi! I tako da samo želim da, znači, da prekine sve, znači sve statuse, sve to da prekine i da završi. Znači da ti ugasi profil? Pa može i ugasi profil što ga tiče. Taj tvoj moj, znači? Moj stanje sa profilu, da, partera. Okej. Okay. Preneće, mislim, čula te šta prenose njoj, to sve neću ja prenositi. Ajmo dalje, da pokušao sam da, nastavit ću naravno sa pismima. Ko mi je sad još zanimljiv tu što se tiče pisama? Matora. Matora, danas te baš pismo pogodilo. Jeste. Dakle, plakala si što ja...